Pizdo. Ćao, momče. Hit the turn, flip the bird, bust a bitch, make 'em swerve. Bang into the curb. Oh, word, we absurd. I pozadí, kada Teamstone začne igrati Skyblock sa Milky Cakeom na Servcraftu, ne, mrži, fuj. Šalim se. Neću ja da gledam to. Beži, ne. Ovo bilo smešno. Bilo smešno. Neko nas strelja, neko nas strelja. Da, kao što vidite, da, jeste, ovo su, čekaj. Ajmo jedan poz za jete. Pa je sad ovo. Oh my god. Gledajte chat. Znači, kao što vidite, mi smo u prošloj epizodi kad kucate, znači, is warp i neko ime, teleportovat ćete se do ostrva, do tog lika. Mi smo tako isto napravili, samo smo napravili kao ovo utvrđenje kako igrači ne bi smetali dok preživljamo. I da, stavili smo tamo znak kad da li snimamo i da li ne snimamo. I da, ovo drvo, ovo drveće je poraslo, stavili smo i ovi sugar cane. I sad ono što morate svi da vidite, to je chest za giftove. Bum! Da. Znači, vi niste svesni koliko ste vi nam pomogli. Evo i sunđer je to. Da. Ne možemo ništa sa sunđerom da uvedimo. Evo imamo i Diamond Horse Armor, šta će nam to? Sunđerbo. I danas u ovoj epizodi smo se dogovorili da napravimo vidi meni XP farmu, napravimo farmu. Pošto napravit ćemo farmu od ovih giftova, znači imamo i dirt, imamo i... Da, i neki lik nam je dao i dijamante, i biser bez puća su nam davali, znači nenormalno. Tonac. Hvala svima na to. Tonac. Tonac, lonac. Ajde, imamo dovoljno semenki za ogromnu farmu, Ajde, ja ću uzmem dirt i uzet ćemo cobblestone da napravimo, čekaj, imamo kofu s vodom, imamo. Sad, da vidimo, dok ti to radiš, ja ću da uzmem, čekaj bre, šta radim, moram neku hranu da uzmem sad, ajde, bacon, potato ću uzeti. Ovo je dovoljno velika farma. Pa za sad je dovoljno, Da. Daj da uzem da uzem drveta malo. Drveta. Pa neće valjda biti s celom dužinom voda u sredini. Hoće. Ali neće smeti. Celom. Pa nije potrebno to uopšte. Pa ne znam kako to ide. Možemo nešto da stavimo u sredinu. Ovako, izorat ću ovdje sve. I ovdje. I ovdje stavimo vodu. Ali glupo trošimo samo mjesto, glupo sve da stavimo. A čekaj, šta na primjer kad bi ovdje stavili vodu? Kada to nije potrebno, znaš. Da, tako. Pa ispade nam drt. A nije bitno, imamo... Čekaj, pokupim drt. Dobro, ajde, nek crkne. Čekaj, imam ideju onda. Ovo ćemo ovako. Stani. Čekaj, imam dobru ideju, pa izgleda. Da. Stani, da, vidi. Ovo, pa ovo. Ja mislim da ovo izgleda dobro za sad. Da, krtovu sadim. A ovdje ćemo šargarepe stavimo ovdje. Tako i još. Ko je to pao? Izgleda je neko pao. Neko je pokušao da skoči ovdje do nas. Sada ovdje treba... Kod tebe šargarepa? Da. A ne, stavi ovdje šargarepu ovako ovdje. Gde? Ovdje. Tu. Ma ne, gotovo, sad sam sve rasporedio. Ne, kako si ti dospeo ovdje? What? Kako, momče? Žao mi momče, ali bit ćeš ubijen, čekaj. Ne. Ovo će ti ide pre intro, veruj mi. Pizdo. Ćao, momče. Ne. Možda ima neke stvari, briši to, bre. Pusti. Neka ga onda on. Pravi ovi kolačići. Izvini. Znaš ti,
Ne znam, nikad u životu nisam ni pravio kolačiće u survival modu. Stani. Nešto ovako možda. Ok, to smo završili. Ajde da uzmem drveće pa još malo da stavim ovo drveće ovako. Možda kakao okolo, a unutra vid. A ne znam, daj bre. Nije bitno. Čekaj, moram da probam. Kolačiću. Previše igrača. Čekaj, previše vas je... Ajde, pusti kolačiće, samo ću stari dobri lebac. A? Čekaj, samo možemo ovo da napravim, dođe mi pomogneš. Da proširimo ovo sa drveće. Gde ti je, šta? Jo, ali prate me svi. A gde si ti? Eno me tamo opao je lik. Jo, imao je... To, gde si ti? Evo me to i. Ma znam gde si, nego ne znam. Pa do ovo. Dobro, ja nisam pao. Okej. Evo, ja imam puno. Jo, opet sam pao. Da ja ispunjavam, da. Ali čime? Kamenjem. Ne, može. 3, I evo nas. Jo. Evo nas Milki zatrpava ruke. A što si vodu uklonio? Vodu? Da, nema vode. Dođi da sve popuniš. Čekaj, sad ću. Koliko manje laguje dok nema nikoga, bre. Da. I ja ću završiti posljednje... Popuni tu vodicu, bre. Čekaj, trebam mi pickaxe brzo. To mi treba... Gleda, a kako se penju uz vodu? Nije mi jasno. What? Pa ti si sklonio... Pusti ga. A nemoj! Da. Ne, neka, pusti ovako. Ne, ja sam pao. Vidi koliko si... Umrećeš od fall damage-a, nećeš. Neću, koliko Ajde, dosta, ajde. Neka, tako, ajde. Sad stavi ovdje vodu. A čekaj, ja nisam završio, ostani. Ajde, požuri. Ovo će biti vama teško za snimati, ali dobro. Ok. Tako. I Petre, red je na tebi da završiš ovu epizodu. Evo samo da ovo iskopam, da stavim, da navodnjavam, moram biljčice naše da navodnjavam. Morat ćemo ovo iza da zakopam, ali to ćemo sljedeće. Ali kako su domorolci neki koji nas špioniraju, vrate. Eto, tako mogu gledaju ekstremno izbliza šta mi radimo. Jest. A biljke će se navodniti, znači to je win-win situacija. Jeste. Jo, Petre, ajde, ćemo završiti epizodu. Ajde. I hvala što ste gledali ovu epizodu Skybloka na Craft serveru sa Milky Cakeom. I ajmo, hvala što ste gledali, like, share, subscribe, ostavite komentar i hvala što ste gledali. Doviđenja. Ćao! Vigor. Vigor, pogledaj.